28. novembar 2019. godine, po povratku iz Zaječara vraćam u moju Vrgorsku Banju. Možda će neko da se naljuti što upotrebljavam reč moja, ali ovo je mesto gde najranije volim da dođem i zato je osjećam i govorim da je moja u mojim mislima, u mojim željama, u tome što je jako puno posećujem. Mesto na kome se ona nalazi, kao što vidite, jeste Mali Raj, reka Crni Timok. Udaljeno od puta nekih 10-15 metara, okružena vencem. Planina u daljini ima neku svoju lepu priču. O toj priči sam puno pričao, tako da danas neću mnogo da ponavljam. Danas ću pokušati da zabeležim kako ona izgleda u novembarskom izdanju 28. novembra 2019. godine. Ne znam, možda će mi pasti na pamet i da se okupam. Ništa nije neobično i čudnovato za mene, jer ime mi je Ludost, a prezime Hrabrost. Da je razlika u temperaturi vode i spoljašnje dosta i primetna, vidi se po ovim isparenjima, ako uočite malo maglu koja se diže iznad ove vode na ovom potočiću, ovom kanalu, onda ćete videti da je to tačno. Letos, boraveći u ovoj banji, čuo sam priču da je ova voda lekovita. Iz ovaj izvor ovde, kada se pojavi, a retko se to dešava, da ima lekovita svojstva za oči.
Da li je to tačno, ne znam, ali ako to većina ljudi priča, onda treba verovati. Sve je mirno, tiho, nema ljudi, ali evo, nađe se i po neki ludak poput Miše da je poseti. Malo iznenađenje, ali restoran i danas radi. Koliko se sećam, leto su rekli da će tokom cele godine ovde da bude restoran. Jako dobra ideja. Evo sunca, evo radosti. I mislim da ću ja ipak danas ući u vodu. O njenoj lekovitosti je mnogo toga ispričano. Yeah.